Znači šta si trenirao? Pa da, počeo ja da treniram tamo, radim Nemačku, znaš. Aha, aha. Treniram nešto malo, propadanje, spekovi tamo vamo i na poslu jedan dan posle doručka krenem meni tududu. I to toliko konstantno, toliko te izbacite i... Šta, u glavi, kako? Ne u glavi, uve tu. U, aha, aha. Onda levo pa desno, pa levo pa desno, to toliko ti stvara nervoz da to nije normalno. Primetio si da odrasta? Ne, neko ti je rekao? Ne, nisam ja primetio da odrasta. Bio sam ja prošle godine kod kostolomca onog na ledinama, onaj mali zmaj što ga reklamiraju. Međutim, nije ni bitno, nisam bio tu nešto zadovoljan. I sad vratim se iz Nemačke, ajde krenem kod lekarima. Krenem kod onog specijalista, radova, ne možda ti pomogne. Dođem kod nekog drugog. I on meni prepiše, pa ne znam koliko to bilo lekova, se čuje Bože. Sigurno da ste kao. Za mikrocirkulaciju, za ne znam šta, za ovo, za ono. Da. Ja vidim, bre, meni sve gore i gore. Nije mi gore i gore, nego imam taj tinnitus kad sam vadio prenike od malena, ja znam da je to neizlečivo. To počne da mi se pojačava, pa piš ti, zvoni, sad čuje Bož, sad upališ tebe, pa ja čuš ga čuje kako mi piš tuša. Da. I kaže on, to će ti se smanji, problem je u srednjem uku, ta mami danas ovdje na kontrolu, ja kažem, bre, druže, ovo ništa pomoći. Kaže on, to je, ja mislim da, ono što sam i mislio kao problem je u vratnoj kičmi, znaš. A verovatno da jeste, znaš. Zato što ja ovako uzem neka crvi polako vrat na kapi, to ne ide. Ali ovu stranu mogu, znaš, ne mogu ja da slobim, znaš, ti znaš, znaš, ne. Ali ovu stranu mi ide slabije. I ovaj ovdje donji deo, usrčuje Bože, ja to nosit ćemo bolo. To ne znam da me više peče, jel me, na dodir me boli. Mm-hmm. Onda ovdje ovaj deo, sad ne znam koji tačno, praštiš šta. Kad sedim ovako i pijem kafu, kad sedim na nešto crvo, to kreće nekom kao navinjanje. Da. I to se širi se skroz ovdje ovako ispod lopatice, pa onda s ove strane. Legnem na krevet, kako podignem ruku, uvati me grč ovdje. Da. Ali vrat, ja sam zavarivač, pa non stop je vrat ili ovako ili ovako. Da. Ili čučiš, ili puziš, ili kliječiš i sve ti ovako savijeno. Ne znam da može da se nešto da se reši, ali aj probaj naš. Gledao si snimki malo. Gledao sam sve. Da. Sve sam gledao. Nema koji nisi. Još malo pisa, samo tako. Da, donji deo ti je... Kad sam strafan, jel? Dosta je koji. Znaš šta sam radio? Ja uzem pa... Kao sad na ovom krevetu... Ja kažem, djevojice, da im masiraš, a ono kao bravo da bi sleteo. Ja sam malo jači. Boga, da bi si joj veće. Razbizam, ne? Svaka čast. Znate, veruj mi, to je ni 50, brate, možda. Gdje si učio ovaj zanat? Se ovo uči, si u školu. Uraz, iskreno... Pa da. To mogu posjetiti kuće. Sad sam upalio. Ali, brate, na dosta mjesta. A najbitnije je da hoćeš da naučiš, da hoćeš da znaš. Onda... Nije preko? Šta? Nije preko? Ne, slobodno nemaš nešto. Ovaj mi danas kaže, idi, kaže, probaj, kaže, vidi snimi vjerojatno kiču. Kako te sad ja, šta te radim? Kaže, vidi, kaže, ako ima neki kiropraktičar ili nešto, znam, pratim tebe, znaš? Ali nikako da dođeš. Pratim tebe i pratim ove strane, znaš. Da. Tamo neki Englezi, meni to zanimljivo, znaš. Da. Pa iz kog razloga ja to pratim, ja nemam pojma, znaš, ovo mi je nekako zanimljivo. I eto, doktor ti kaže da dođeš. Da. Car, da mu se zahvališ posle. Mislim, vidit ćeš kad završimo da će biti korisno, pa ako bude da mu se zahvališ. Pazi, on je načelnik, čini mi se. Koliko sam ja bogao na internet, on je načelnik u RL u Pančevu povijek. Aha. Doktor, i tu ti je blizu, už si iz Pančeva. Ma da. Sad kad završimo, vidit ćemo da li je zaslužio. Kuda pisat?
Ja pogodim glavu. Ovo je bilo ekstra. Na ovo je jednom samo, ovdje tri puta. Da. A već se ti... Mislim, sad sam gledao kod tebe na klipu, neko je ležao, a ti si mu čupao glavu tamo ka vratima. Sad ću i tebi gledao se. Kreni se na leđa. Zagrevanje je završeno. Ovo je bilo zagrevanje. Sad ću vidjeti. To legaš tu, upukaj se kroz. Evo ga, jedan od glavnih problema. Duže noge. Tako je, to je kraća buda se. Ova desna, jel? Kraća desna, da. Za koliko je kraća za ovoliko? Pa evo, vidiš, jel osjećaš? Osjećam da je za 5 cm, 3, koliko? Pa nije, nije, santim, malo jače, ali... Deluje mi ko da je više. Deluje malo više, znači. Ne, da, ne, realno deluje peta kao da ti nas glavu. Da, da. E, a sad? A? Ha? Dobro je sad ostrigan je. Da je u milimetar, a? Da li je moguće to? Čega se vrijedno podne? A sad. Mišić oslobi ovo ono. I noga samo ode. Ništa ne boli ga, da? Ne, ne, ne. Koja razlika? Kako se otvore brzo? Da. Nima nikakve frke, ako ništa. Sad idi dolje glavu. Kako je iskrckalo, a? No, ti se sve. Dok je stiglo krckanje, kad sam te povukao? Ok, sve, a? Da, da, da. Ideš na kuh kameni. A što kažeš, gledao si i ove strane? Gledao nekog Engleza, čini mi se da prati. Kako je? A on više preferira, znaš, ono, da ostavi kameru bukvalno ovdje. Tu gdje krecka, da se čuje. Da. Više, ono... Ja bi trebao da stavim tako, a? Da. Sve puca, a? Ne, pazi, ljudi se već tripuju ovako, ono, te strašno... Je li nešto strašno, bro? Ne. Je li bolelo nešto? Ne, ništa. A tako možda deluje, a? Kako deluje na snimci? Osjetiš samo olakšanje neko poslije, kad iskrskaš, znaš, osjetiš da je ono... Momentalno da je lakše. A ljudi, mi se to boli, znaš. Da, jo. Udah, izdah. Polako, ustani. Se ne vrti u glavi? Ne, nego osjećam da mi vrat ono... Da. Kao da sam prošao kroz... ono za resu.
Sad polako ustaneš, šete 15 sekundi napred nazad. Kako se osjećaš? Pa je ekstra, ono. Drugačije spodaš? Osjećam da mi je drugačije, znaš, i u, i u tom vratnom telu, znaš, da je to... Da mi kako bi je pisao? Pa kao da mi je lakše, znaš, kao da nemam neke stege tu, da nemam... Da mi nije nešto napeto, znaš, nego kao... Otpušeno, odčepljeno. Da, ali osjećam, znaš, osjećam tenziju kako smo stiskali, znaš, ali, ali osjećam i se lakše, znaš, kao da mi je glava lakša 15 kg. Ali, sad ćemo ruke. Još sedmiš samo sekund. Pleti prste tu. Pusti laktore skroz dolo. I spusti malo ruke za to. I opusti gornji deo ruke. To uvek izdah. Ruh, još tapo. Treba mikrofon da imam, a? Pusti ruke skroz dolo. Kako, kakaj je sad kada stisnem? Totalno drugačije, a? Drugačije, nema više taj dvojni, to ne može. Samo prija? Da. To je to, a? To je to. Danas. Svaka čast. I što tu ujutro, dan je sati puta? Gdje sad, šta, kako i... I eto, snašao si se. Da. Iz Pančeva do Borče. Ne snimaš još, a? Snimam još. Imaš... Ne, čije me ti! Vredilo je doći iz Pančeva, da, a? Da. Znaš šta, i da sam dalje došao. Pa da, pa da. Sad, sad i znaš gde sam. Svaka čast. Hvala, uraz. Pozdravlje.